Dobar dan, dame i gospodo, ovo je emisija Next u trendu. Mislim da je ovo prvi put u novom ciklusu emisije Next u trendu da se ovako mnogo poznatih ličnosti, da ne kažem celebrities, okupilo u jednoj emisiji. Nisu svi toliko poznati koliko su priznati u onome što rade. Razlog zbog kojeg smo se okupili u ovoj akademskoj atmosferi je jedna premijera. Dakle, mogu da kažem premijera u našoj zemlji, mada je i svetska premijera, videokomedije koja se zove Osma i deseta zapovest. Prvo, dobar dan želim svima, a naročito Slađani Milošević, zahvaljujući kojoj smo se i okupili, jer je ona zapravo idejni tvorac ove videokomedije, kojom Slađana otpočinje kampanja borbe protiv piraterije. Tako je. S tim što smo osmu i desetu zapovest koncipirali prisutni Antonije Pušić i ja. Dobar dan, Antonije Pušić. Poznat je kao Rambo Amadeus. Jeste. Pozdrav svima u studiju. U stvari, kako je nastala ideja? Ideja je nastala povodom projekta koje moja asocijacija sprovodi u antipiratske kampanje, koja se inače zove Kampanja za bolji svet, koja uključuje i edukativne programe, programe iz oblasti zakonodavstva, networkinga, znači povezivanja organizacija iz oblasti umetnosti, muzike, filma, softvera i drugih izdavačkih delatnosti. Zbog toga je sa nama i neko iz oblasti zakonodavstva. Tako je, tako je. Gospodin sudija, predsednik drugog opštinskog suda u Beogradu i potpredsednik krivičnog odeljenja istog suda. Predsednik krivičnog odeljenja. Dobar dan i vama. Ovo je samo bila prilika dok Slađana govori da upoznamo gledaoce i sa ostalim gostima u emisiji, a potom ćemo i da vidimo onaj deo spota koji je gotov. Sad ćemo mi njih sve uvući polako u priču, jer je koncept koji sada razvijamo, realizacije dela kampanja za bolji svet je antipiratska kampanja. I u okviru antipiratske kampanje ja sam osmislila da se napravi jedan antipiratski song, video, komedija, kako smo pričali, s tim što sam htjela da to ne bude tipični Live Aid, pa sam onda krenula sa tim konceptom različitih uloga koji bi poznati muzičari i glumci igrali u okviru tog muzičkog spota, znači da ne gledamo više one dosadne scene sa ljudima sa slušalicama na glavi, nego smo napravili to u nešto zabavnije, interesantnije, i zato sam i pozvala Antonija da on malo tu priču osveži i proširi. Pre nego što damo reč o ostalim gostima i glumcima u tom spotu, a to su samo neki od njih, recimo Dragan Kojić-Keba, dobar dan, dobrodošli. Hvala, pozdrav. To je naš zaštićeni svedok. Zaštićeni svedok, dobro. Zatim Nikola Mijailović, koji je profesor na Fakultetu muzičke umetnosti, ali je i prvak Beogradske opere. Ulozi gospoda Boga. Tako je. Vudu Popaj, da li si ti sudija? Tako nešto. Dobro, već smo predstavili. Ako je on Bog, mogu ja da se prijavim. Apsolutno, sudiju smo već predstavili. Pravog sudiju. Ali pravog sudiju, koji nije uzeo učešća u samoj ovoj videokomediji. Valentina Obradović, modna kreatorka, dobrodošla. Ona je pomogla Slađani da izgleda fenomenalno u spotu. Najprej u funkciji nečega što je početna ideja, a onda i da izgleda. Stavit ćemo funkciju ovog puta na prome. I Rambo Amadeus u ulozi pirata. Da, ali ima još učesnika, znači da ne bi... Tužilac sam ja, naravno, ne tužilac sa zapada. Ajde neka gledalci vide iz spota ko su još učesnici, pa ćemo još te komentariš. Otvaram raspravu. Šta imamo na dnevnom redu? A, pirateriju. Polako, bre, ljudi, šta me stavljate na muke? Samo što sam ustao, a vi kestenje u ruke. Tišina, gledaj, ja se vraćam kao Jedi. Kolega, šta će tvoje ruke na mom ramenu? Tražim tvoju zamenu. Pa da li mi to? Nema više zezanja, bratac. Evropa je, boga mi, gadno naoštrila zupatac. Šta je, bre, Balkanci? Pravi ste Indijanci. Oćete leba bez motike? Oćete barom bez gotike? Američki san bez Amerike, hoćete napredak bez nauke, pravdu bez poveza, državu bez poreza, bunete, lažete, jedni drugi kradete, a onda se nama žalite. Zato sudija red uspostavi, da ti MMF donaciju nam ustavi. U suprotnom, marš na grane, ljudima biznis, majmunima banane. Sudija ne merija. Yeah.
spoja, smanji malo gas. Istina je, al se kajem, uzimo sam lovu na ruke, al za lovu mnogo ne hajem. Na ruke uzimam, al rukama i dajem. I nije baš da smo jedini stoka. Nemačka, Australija, svuda keša puna fioka. Kad bi zakon poštovao svako državom bi tekli med i mleko. Al da znate, mleko proizvodi krava, a i krava ima svoja autorska prava. Pa dobro. Evo, čuli smo, znači, i jedan od glavnih razloga zbog kojih ovaj spot postoji, a to su autorska prava, zaštita autorskih prava koje su u stvari deo ljudskih prava. Pre svega interesuje me kako će se Rambo Amadeus i Slađana Milošević dogovoriti oko autorskih prava za ovaj spot. Rambo. A to se nikako nismo još dogovorili. Ajde, Rambo. Pa, za... Ljudu Popaja, seksi dame. naše uvažene protagonistkinje Slađane, tako da sam ja zapravo odmah shvatio da će mi se dogoditi još jednom u životu da ne budem glavni u čitavoj stvari. Misliš prvi put u životu da te ispravi? Još jednom. I zapravo... To je za mene bila neka vrsta testa, da li sam ja uopšte u stanju da radim u kolektivu, u timu. Jer čak i dok sam se sportom bavio, ja sam se bavio individualnim sportom. Znači, pitanje je bilo jedrenje, sam protiv svih. Ne znam da ste primijetili, nisam nikad ni u jednom band-aidu ni učestvovao. Jedva sam ga nagovorio. I onda sam rekao, ok, ajde da vidim da li ja mogu da... Da li mogu da uspijem da sa jednim ovolikim egocentrikom, kao što je Slađana, radimo nešto zajedno da se ne posvađamo. Pa, jeste se posvađali? Nismo. Još. Da se nismo posvađali. Nismo, mada su se pojavili razlozi. Da, on je ušao u studiju, recimo, i ceo aranžman koji sam ja već napravila, on je odlučio da promeni svoj deo, on je svoj autorski deo tu aranžmanski, mada je fantastično to uradio. Ovaj projekat nije komercijalan, tako da nećete deliti dobit, tako da mislim da nije to ima. Ali nešto da zaboravimo i uzmo. Radi se o moralnim pravima, ali čak se ne radi ni o moralnim pravima, nego recimo ono gdje ja vidim razlog da zakeram, to je... Zašto smo mi uopšte požurili da dolazimo, se slikamo na televiziju, dok ta stvar nije... Ali evo, ovo što smo mi vidjeli... Zato što Snežana želi da bude, da u njenoj emisiji bude zaštićeno autorsko pravo ove kompozicije. Premijernim izvođenjem ona je u stvari ozvaničila i autorski zaštitila naš rad. Eto, ovo što smo videli je zapravo deo spota koji je već montiran. Zahvaljujem čitavom vašem timu što ste mi izašli u susret. Inače, samo moram da dodam, na montiranju ovog spota također učestvuju muzičari, to jest oba montažera su muzičari, od kojih je jedan solista neočekivane sile koja se iznena da pojavljuje. Rambo i ti, znači, ste zajedno sa Budu Popajem pisali tekst, vrlo interesantan. Prva zamisla je bila u stvari da svako od nas napiše svoju rolu, koju sam ja rasporedila u početku. Pa smo onda došli do toga da je to bilo nemoguće. Kako je bilo igrati sudiju? Pa šta znam, ja pre svega bi da kažem da malo pre si rekla to komedija, to mi malo nekako odmah zasmetalo. To je Slađanina formulacija, video komedija. Ja sam rekao videoklip komedija, izvinjavam se. Tako da nekako, mislim da ta situacija to sa piratima, da uopšte to nije komično, nego čak ima jednu duboku pozadinu. I ne samo taj segment, nego uopšte i šire ovako u društvu, kako mi živimo i tako dalje. Pogotovo umetnici, ali aj sad, jel idemo, razvijamo temu ili da se ja vratim na primarno. A primarno je da sam, eto, u zadnje vreme primetio da mi malo opada ta popularnost i onda ja to, preko, ajde malo da se i ja uključim. Pa imaš novi CD. Pa dobro, ali to je već prošlo. Čim ja prođem pored McDonald'sa i Želješke stanice gdje ja volim tako da sedim i to. I vidim da nema devojaka da viču na ćao ljubavi. Slušaj, ali posla ovoga. A nemam para za ankete, znaš da pravim sad im koliko sam to zapravo. Koliko si popularan. Onda eto, Mislim možda da umnožiš ti ovaj CD lepo, da daš piratima.
pa da ti poraste popularnost, poniži ceni, šalim se naravno. Baš smo zbog toga izvali gospodina sudiju koji takođe svojevremeno bio muzičar u Džakarti, sarađivao je sa grupama u Škripcu, Hajmo, svirao gitaru, radio je kao aranžer, član udruženja kompozitora, da mi vidimo šta su u stvari pirati. Jer ono što mi nazivamo piraterijom, zapravo po reči i slovu zakona je nešto drugo. Pa dobro, imamo da kažem dve grupe ljudi o koje možemo da govorimo. Dakle, prva grupa ljudi, to su oni ljudi koji se stvarno bave piraterijom. Dakle, imaju, da kažem, u nekim objektima uređaje sa kojim te, da kažem, umnožavaju CD-ove i kasnije ih distribuiraju na različite načine. Ili ih neko otkuplja od njih ili imaju neku svoju mrežu, što se kaže, prodavaca preko kojih ih prodaju. To je na grupi, da kažem, preozbiljna priča. Druga priča, to su ljudi koji otkupljuju, da kažem, te CD-ove i prodaju ih na ulici, da kažem, na kutijama kartonskim. I to je, u principu, jedna klasična nedozvoljena trgovina, pošto i ljudi koji se bave tim, u stvari njima nije cilj da ugroze nečije autorsko delo ili autorsko pravo, njima je cilj, mislim, da od 2 dinara naprave 5. I, da kažem, njih je, da kažem, u većini. Ima i mali grupica, ne znam, napravi, ima kući jedan kompjuter, 2 rezača, i krene, da kažem, u taj neki posao, ali opet, kažem, ne sa namerom da bi nekoga autora oštetio, nego mu je namer, da kažem, da napravi od 2 dinara 5. On nema sve sa tome što on radi, da na taj način ugrađava slađivu, ne znam, ludu ili bilo koga druga. Jednostavno, on je, što se kaže, njegov interes je, da kažem, zaradi. Da zaradi neki dinar. Elem, izvinjavam se što upadam, ali mislim da, zapravo, kako ja vidim stvari, ja ne bih u ovom slučaju odmah opalio po sirotini. Mislim, ti ljudi koji su... Pa ja ću da kažem odmah ko su, da kažem, naši pacijenti, da kažem po znacima navoda u sudu. U drugom sudu ima 48 predmeta koji se vode, oni se tuže, to je naučno korištenje autorskog i drugog srodnog prava. To je zapisano, kada zatvor može biti do 5 godina, ali u principu je, da kažem, sirotinje u suštini. Dakle, ono što mene zanima, to je da se mediji dovedu u red. Dakle, kad ti neko emituje nešto na televiziji, i kad ti koriste muziku za reklamu, na primjer, eto, na primjer, u mom slučaju, veoma rado, pošto su tako pjesme neobične, komične, veoma rado se to koristi za radio reklame. Da li plaćaju Rambo? Pa taj... To je problem emitera. To je problem što emitera u stvari krše prava. To je toliko simbolično, recimo, meni se samo dogodilo 2000. godine, kada su došle te famozne demokratske promjene u Srbiji, da sam te godine dobio, na primjer, u ovoj sadašnjoj lovi, na primjer, 500 eura autorskih prava od Sokoja. Međutim, vrlo brzo, pošto su to oni vjerojatno isplatili u nekoj nelagodi, sad šta će biti kasnije, e sad vrlo brzo se to dogodilo, je to opet vrlo splaslo, na primjer, na neku siću. A da li ste tužili nekad nekoga zupadre? Ja vam mogu reći da Slovenija, u kojoj sam mnogo manje medijski prisutan, stostruko medijski manje prisutan, i stostruko manje sviram, da otamo dobijam, evo, da dobijam otamo neredovno, to se isplaćuje jednom godišnje, ali ta suma je uvjerljiva. Ja dobijam honorare iz Finske, iz Švedske, iz Amerike, ali iz Jugoslavije ne. Da pitamo Dragana Kojića Keba, kakva je situacija sa takozvanom narodnom, odnosno folk muzikom? Ima li tu piraterije i ima li tu ugrožavanje i poštovanje autorskih prava? Pa pre svega, ja sam sa zadovoljstvom prihvatio poziv Slađane Milošević, moje drage koleginice, da učestvujem u ovom programu. I lično mislim da je to najlepši način, možda nekome to učini se da je neozbiljno, međutim, krije se tu jedna velika doza ozbiljnosti u tome, najlepši mogući način da se apeluje na one koji to, naravno i na kolege, na ministra za kulturu, na ministarstvo, na sudstvo, da u neko vreme, kad tad, da prorade ta autorska mala i velika prava, svi znamo šta je to, kao što je to, rečem, slučaj u mnogim zemljama gdje sam se uverio. A što se tiče nekih nepogodnosti, ništa manje ili više, narodna muzika ili operska ili zabavna ili pop i rock, sve je to isto, ili gluma ili filmska umetnost. Znači, svi smo podloženi malim i velikim pravima,
svi imamo isti problem. Ali moram još jedno, odnosno hoću da kažem još jednu stvar. Znači, apel za Ministarstvo za kulturu i sve druge institucije da se ozbiljno pozabave statusom estradnih umetnika ili izvođača ili već kako god hoćete, glumaca i tako dalje. Ali jedan apel na kolege, bez obzira kojom se muzikom bave, da li je to narodna, pop, rock ili bilo koja druga. Recimo, jedan bukvalan svakodnevni primjer. Uverio sam se mnogo puta i neću imenovati nikoga. Znate ono, u časopisu nekom u štampi, telefoni, pa ono, pozovite taj da čujete melodiju od Ramboje pesme ili od Kebine ili od Džejeve i tako dalje. Nema. Sad, neki ovako reaguju. Ili piratski CD gdje su izvukli 20 najlepših numera. I kako reaguje jedan pevač, on kaže, dobro je da mi ima ovdje. To znači, dok mi ima ovdje, to je dobro. Uopšte, kad proradi svest tog umetnika da to nije dobro, što kaže Rambo, bez obzira koja televizija koristi, pa čini mi se jedan takt od neke pesme, to mora da se plati u svet. Sigurno, apsolutno. Znači, mora proraditi i svest umetnika da kaže i da nema, da suzbije tu potrebu za naslovnim stranama, za mobilnim telefonima njegovih melodija ili piratskim i da kaže na neki drugi način trebam reagovati i da se pobuni malo protiv toga. Ja moram reći da je Keba od svih nas najhrabriji. Zašto? Zato što je u stvari u oblasti koju se on bavi možda najviše kršenja autorskog prava prisutno i problem je u tome što se njegove kolege, upravo ono što je on rekao, ne solidarišu jedni sa drugima i što će možda čak i neko da ga prozove zbog toga što je stao u odbranu svojih prava i odbranu prava svojih kolega. Je to nepopularno. Ja se izvinjam, ne verujem da će neko da me prozove. Iz prostog razloga, veoma sam... Mislim, od diskografskih kuća. Na osnovu mog iskustva dugogodišnjeg i kompetenta sam i imam pravo i osjećam potrebu to da kažem. I sigurno mlađe kolege pogotovo će razmisliti dobro o ovome što ja pričam, a oni koji su moja generacija, oni sigurno znaju da govorim istinu. Da, ali je pravo da ti istupaš. Pa dobro, eto, ja kažem, ne znam... Na kraju krajeva sa takvom reputacijom u oblasti kojom se bavite, ko će drugi? Nema vas mnogo koji ste tako poznati. Pa ima, sigurno, zašto da ne, ja ne znam, odakle sam... Došao na ideju, slađe me da baš pozove mene. Izvinjam se, moram nešto da vas prekinem, možda će zvučati malo šaljivo. Ja sam je nagovorio. Možda je zvučati... Nije istina, ti si već bio u spotu, prema što zvučaš. Možda će zvučati šaljivo, ali nije. Vi ste 95. godine prepevali jednu pesmu Rolling Stonesa. Oboji u crnoj, u crno obojeno ste je nazvali, Paint in Black. U crno obojeno. Jel se javljao Mick Jagger ili neko u ime njega, u njihovo ime, da li ste imali nekih problema? Nešto što se dešava, sad je ovako jedan, kako bih rekao, jedna poruka gledalcima koji nisu profesionalni, ali vole muziku. Taj trend, po znacima navoda, krađe pesama i presnimavanja nekih drugih pesama je svetski problem. Čućete jednu pesmu, recimo, i sad mislite da je grčka, pa čujete u našoj izvedbi, pa u Turskoj, i onda čovjek ne zna ko je od koga tu ukrao i tako dalje. Ja sam uvek mislila da to autor proda na tri tržišta. E sad, ja sam 95. godine uradio nešto... Ima i to može, da. 95. godine. Sarađivao sam sa kompozitorom Zoranom Starčevićem i došli smo na ideju da uradimo to što smo uradili. Da, obradimo pesmu Paint in Black. Zašto baš tu pesmu, ne bih objašnjavao puno. A nemoj da mislite da se nešto ponosim ja sad zbog toga. Nisam ja nešto ponosan na to, na taj moj potez u životu. Svem što sam ponosan na taj nekakav moj duh, volim da istražujem, volim da se oprobam, okušam u nečemu. Nedavno smo Rambo i ja pričali o nekim duetima i zamislima, opera, folki i tako dalje. Ja sam uradio to, reakcija publika je bila fenomenalna, pevali su. Bukvalno, sećam se, kako je izašao album, u Vrbasu je bio koncert gde je 3000 ljudi, pa je upravo tu pesma. Osuđen sam bio te godine, pogotovo od rokerske branže. Bila je tema Dinosi u svetinju Stonesa. I onda sam ja odgovorio, odnosno i moj kompozitor pevašnji, ako smo mi dirili, ako je svetinja Stonesa, onda je svilen konac svetinje, pa je točak to uradio fenomenalno. Ili Vlatko Stefanovski. Znači, dirio sam svetinju, ja sam to uradio. Kažem, zadovoljan sam kako sam uradio. Bilo je tu s namerom nekakvih folk trilera u toj. I to je meni bilo, i kasnije to svima bilo simpatično. Ali samo još jedna stvar. Potpisan je autor, onaj koji jeste. Naravno, ne daj Bože nekih pravih stvari, ja mislim da moram prodam kuću
Da, da, tako bilo. Ali osuđujem samo kad neko uradi nešto i potpiše sebe kao... Da, autor potpisan na tome uredu. Pa to sam htjela da objasnim. Pa ako si potpisao, sve je čisto. Nije u tom slučaju čisto. Zato što ću to objasniti. Mora da deli profit koji ne postoji. Profit naravno da mora da deli, to je neophodnost. Međutim, da bi se snimilo delo bilo kog autora, vi morate da dobijete dozvolu od tog autora. To je zakon o autorskom pravu propisao. Ali nije bilo potrebno do prije 2 godine. Ne, to hoću sad da objasnim ako mi dozvolite. Znači, obzirom da smo mi živeli sa naglaskom na prošlost, u jednom kriminalizovanom društvu, gde smo svi morali da budemo lopovi, da smo se svi kriminalizovali i do te mere posumnjali u sobstveni moral, u sobstvenu ljudskost, vrednost, čovjekoljublje, dovedeni smo veštački u to stanje da moramo takve stvari da radimo, jer mi nismo ni imali komunikaciju sa svetom, niti mehanizme kojima bi tako nešto mogli da učinimo. Nije skupo kupiti licencu za izvođenje nekog dela u sobstvenoj obradi. To nije skupo. Samo je potrebno taj proces ostvariti preko diskografske kuće putem legalnih puteva kako se to radi. I zbog toga ćemo sada biti prinuđeni tako da uđemo u legalnu toku. Naravno. Ja bih pitala Nikolu, pošto je on do sada čutao u principu dok smo svi mi pričali. Ja slušam, da. Nikola Mijailović, rekla sam da će ovo izdanje emisije Next u trendu objediniti rock, folk i klasiku. Nikola je ovdje ispred klasike, često nastupa i u inostranstvu kao bariton, a na primjer Otela si da, više nego ovdje, da, zato što je tržište veće. Da, ali je interesantno da recimo, mada se izvođačka prava ne mogu autorski zaštititi, ne smatraju se, jel tako, autorskim pravima? Ne, za izvođačka prava i prava proizvođača fonograma spadaju u srodna prava. Autorska i srodna prava i spadaju u zakon o autorskom pravu. Da, jedno je zakon, a posle ćemo pitamo sudiju šta je u stvarnosti i da li se to može sprovesti delo iz inostranstva. Recimo, ako ste nešto snimali, vam uredno stiže ponovno? Pa, ja sam u inostranstvu do sada, imam 7 kompakt diskova. To su, jedno je samo Stabat Mater od Pergolesija, a drugo su opere, znači u kojima ja pevam ulogu. Mislim, znači tu nas je mnogo. I u inostranstvu to sve, kao što u ostalom i radite, sve radite preko menadžmenta. Znači ništa nema, ono, sad ja zovemo kuma, brata, ne, nema tih privatnih uopšte kontakta. I onda menadžment vam u okviru ugovora, znači za neke od tih kompakt diskova sam dobio honorar odmah i potpisao da nemam više dalje od toga nikakvu materijalnu dobit, a za neke dobijam nešto sitno, nije to nešto naročito, ali... Ali se poštuje. Da, to se jako poštuje, da. Ovdje kod nas još nisam snimio, odnosno nisam imao ni vremena, a i čekam neku, obzirom da mi sad 32 godine, čekam još koju godinu jednu biološku zrelost za glas baritona koja je negde oko 40. da bih recimo napravio neke trajne snimke klasičnih, da kažem, operskih arija. Pošto je opera najmanje poznata oblast od svih ovih koji su ovde prisutni, da kažemo našim gledalcima, da li je sve zapravo počelo kada ste pre 10 godina pobedili na Pavarotijevom? Pa ne, počelo je pre, ali ne bih sad ja... Da kažem, ne baš počelo, mislim, sigurno ste ovo znanje učili u... Ali kao karijera ozbiljnije. Mislim, pa dobro, da, to ovako uvek, svaki izlazak na scenu je početak u mom poslu, s obzirom da nema playbacka, nema improvizacije, tako da je meni svaki put prvi put. Zato je opera profesija visokog rizika, znate, i zato se toliko ipak i plaća negde u inostranstvu, to nije tek tako. Kod nas se nažalost ne plaća toliko. E, pa ja sam htio da kažem da mi je zadovoljstvo bilo kad sam dobio poziv od Slađane Milošević da učestvujem. Meni je ovaj projekat bio pre svega jedan veliki umetnički izazov i moram da kažem jedna čast, jer to su svi kolege sa kojima sarađujem su vrhunski umetnici, vrhunski autori, ne samo izvođači. I za mene je to bilo, kako da kažem, jedna velika nadogradnja, ovo novo iskustvo za mene, moje umetničke ličnosti. Postoji još nešto zbog čega sam prihvatio ovo da radim, a to su neki poremećeni odnosi u našoj sredini, u našem nacionalnom nekom identitetu. Često čujem od nekih ljudi, ne volim operu, onda ja kažem zašto, zbog čega ili da. Ispostavi se da nikad nisu ni bili u Narodnom pozorištu, nikad nisu ušli unutra na jednu predstavu. Kako možeš da ne voliš nešto što nikad nisi doživeo na pravi način, jer opera se zavoli samo uživo u sali, kad vi čujete taj zvuk koji ide direktno bez elektronike, razumete? Često čujem s druge strane, ljudi koji redovno dolaze, moja publika operska,
predstave su uvek pune. To nije tačno da se u našoj sredini ne voli opera. Sava Centar svaki put kad sam pevao je pun. Bez nekih naročitih reklama i termina, ne znam, na televizijama i tako. Opet, često operska publika mi kaže, znaš, kaže, ja narodnjake slušam samo kad sam pijan. To meni nije normalno. To nije normalno, jer ja muziku lično delim. Ali pošto je pijan stalno, onda sluša stalno. Onda stalno, jer ja muziku delim na dobru i lošu, znate. Ja se borim, znači, ovde za kvalitet. Generalno u životu se borim za kvalitet. A mislim da je ova tema autorskih prava, koja negde, recimo, i mene kači, ili ako ja snimim neki snimak ili puštaju moj snimak, ipak je to, ipak bi trebalo za to bar da me pitaju, ako ništa drugo, znate. A ovde kod nas, recimo, ima fantastičnih ideja, mi smo i sad, tokom ovog projekta, evo, razgovarali, evo i mi smo razgovarali ranije, još, pa od raznim, ima raznih ideja, evo sad smo mi razgovarali, moji neki studenti sarađuju sa Rambom, recimo, ovako, i to im je jedna velika škola. Nikola i ja hoćemo da otpevamo Princezu. Da, pa nećemo sada ništa, mislim, ali kažem, postoji mnogo ideja, to nije ništa novo, nismo mi sad nešto izmislili, to su u svetu radio davno, razumijete? I to je nešto fantastično i mislim da bi trebalo, međutim, s druge strane, to su projekti koji zahtevaju puno para, a ovde u ovoj sredini ljudi koji imaju puno para ne ulažu u prave, kako da kažem, u skupe projekte, znate, nije... Tu bih morala... Oprosti, zato što je tek se izrodila prva generacija biznismena, to su ljudi koji nemaju ni osnovnu školu završenu i njihov estetski kriterijumi su... Drugačiji. Moramo da sačekamo njihovu djecu da završe na Sorboni i na Harvardu, pa da onda oni... Ali ako mogu da završim, ja sam postdiplomske studije završio u Americi i tamo sam živeo 3 godine. Tamo su sve, da kažem, sponzorstva, ali oni, ja se ne razumem, nisam pravnik, to bi kolega mogu bolje da objasni, ali oni imaju velike zakonske olakšice. Ja ako dam 200.000 eura za projekat, ja imam olakšice, ja manje plaćam porez. Razumete, što mislim da kod nas još uvijek nije slučaj. Kod nas je još uvijek, taj koji vam da novac, nema od toga ništa, što ipak nije u redu. Za ovu prijemu. Ipak se zasnovu u dobre volje, nema materijalni interes, dovoljno jak. Htela sam da malo pređemo na polje mode, budući da je i Valentina sa nama i da je upravo ovde izložila niz romantičnih modela koje je vrlo skoro kreirala za AMC, gde je inače Afrodite Mod Collection, gde je inače zvanično radi kao kreator, a budući da smo pripremili jednu Rambovu modnu kolekciju, Valentina, zna se da je u modi gotovo dobar dan da se ljudi kopiraju. Dakle, nekako vrlo je teško govoriti o autorskim pravima kada znamo da postoji modni diktat i da ukoliko ne slediš taj diktat, u stvari nisi u trendu i potrošači baš i neće da kupe tvoje stvari. Jeste, upravo tako, ali je vrlo teško. Mislim, ja se osjećam malo u manjini ovde, pošto sam jedini predstavnik modnih kreatora. A pa dobro, ne, ovo je samo jedna emisija. Koji je tu kao negde polovina. Da, nije, ja sam se šalio. Te profesije. Ali recimo to je slažena koja će mi pomoći da se nadam, jer je onako, čini mi se većim delom sebe upravo u modi. Tako smo se negde ispoznala u ovom svetu. Pa evo da kažem, znači, pre dolaska u ovu emisiju, Slađana me pozvala, pa smo onda nazvali pečala. Ja sam negde probala da prosto među svojim kolegama, preko interneta, uopšte negde kao prisjećajući se šta su to autorska prava u modi, pokušam nešto da doznam šta je to, znači kako kreće, odakle, znači na koji način se te stvari odvijaju. Koliko vidim i koliko mi se čini, znači u principu, znači svi ljudi koje sam kontaktirala, apsolutno, znači ništa o tome ne znam, znači vidimo, svesni smo situacije, da ono što kao autori, većina nas izložimo i što je negde vrlo lična stvar i vrlo negde, da kažemo onako kao... Kreativna, da, znači apsolutno od tih stvari dosta toga ide, znači čudnim putevima završava u kolekcijama drugih kreatora, ali ko se bavi time, kako je tu policija, ko je... Misliš, čak i kod nas krademo se međusobno. Ja se sećam pre nekoliko godina, znači vrlo jasnih kopija nekih kreatora koji su se kasnije proslavili, zapravo oni su iskopirali neke svoje kolege iz prethodne godine. Ali ajde sad da ne budem ja zla veštica koja će ovde da prozivaju. Jedina stvar koju ja tu verujem negde kao pre kao umetnik nego kao neko ko je neki, da kažem, konzument mode i proizvođač u stvari mode, je to da u principu ti ljudi koji to rade su vrlo kratkog veka. Oni koji dosta čitaju, dosta prosto u sebe upijaju muzike,
pozorišta, filma, knjiga, ono što kreiraju, to se vidi u njihovim kreacijama. Znači, ono što je negde kopija nečega, to je vrlo kratkog veka, ti kreatori više, prosto kreatora u bilo kojoj oblasti više nema, mislim. Predlažem da sada napravimo jedan mali prekid, da vidimo što se aktuelno dešavalo ovih dana u Beogradu, a nema veze sa glavnom temom ove emisije koja objedinjuje, dakle, klasiku, rock i folk, a onda se vraćamo gorućim temama u studiju. Vraćamo se u emisiju Next u trendu. Asocijacija Arset Norma, čiji je predsednik Slađana Milošević, vodi kampanju za bolji svet i u okviru te kampanje i antipiratsku kampanju, a početak upravo poslednje pomenute kampanje je video spot koje je Slađana slobodno nazvala videokomedija, čiji ste jedan deo videli, ona još nije izmontirana za emitovanje, da se razumemo, gledamo neke sekvence i to premijerno, sasvim premijerno, i zbog toga smo u ovoj emisiji, baš kao i taj spot, okupili i pomirili predstavnike raznih muzičkih žanrova, kao što su klasika, folk, rock, pop i tako dalje. Rap. Ja bih htio samo da uglavim jednu rečenicu ovdje. Vi ste rekli da smo to pomirili. Zapravo te stvari su svuda u svijetu odavno pomirene. Međutim, s obzirom da mi ovdje živimo u jednom društvu koje se tek pionirski razvija, a nažalost nemušta politika i nemušti polupismeni političari stalno guraju korak nazad svojom neobaviještenošću i svojom prosto svojim gabaritom intelektualnim koji je skroman. Tako da u tom smislu se preslikava ta nepristojna politička slika koju imamo stalno. Pa evo, svedoci ste tih emisija sa koliko nepristojnim jezikom oni govori, sa koliko malo uvažavanja jedni prema drugih. I to se onda preslikava u sve društvene sfere, pa čak i do toga da djeca u vrtiću na neki način imitiraju taj njihov manir. Bolje bi bilo da pele. Interesantna je ova vaša virtualna škola borbe mišljenja koja je jako duhovita, a nalazi se na vašem sajtu rambomadeus.com. Da li ste je registrovali, autorski zaštitili? Ne, pa sama činjenica da se nalazim datumski na sajtu, to je prosto meni dovoljno. Ne mislim da će od toga da zaradi neko neke pare, pa da sad to štitim. Ali je vrlo uputna za sve. Veoma me raduje činjenica. Umešite se. Oprosti, vidim da smo... Borba mišljenja je važna za gledanost. Recimo, ne, nije borba mišljenja, recimo. Ministar za kulturu je, čini mi se, gospodin Slobodan Kojedinović. Tako po njemu. Dragan Kojedinović. Eto vidiš, ti ne znaš. Hvala, ne znaš. Zašto bi trebalo? Evo zašto. A ja znam, naša asocijacija je jako... Sad samo, ja moram sad stvarno da prekinem. Ne može, ne, moram da te prekinem zašto. Pre nego što bilo šta loše kažeš ovom ministru. Ne želim da loše. A pre nego što bilo šta... Evo sad ja te Znam da ga nisi napao, samo da završim ja što sam htjela. Ovu našu kampanju podržava Ministarstvo kulture, samo da to svima bude jasno. I američka ambasada koja je donator za projekat koji mi sada sprovodimo. Znači, i također Komisija za borbu protiv piraterije. Interesantno je da tvoja asocijacija Arset Norma upravo sarađuje sa Komisijom za borbu protiv piraterije. Apsolutno, apsolutno. I da si ti svojevremeno bila prvi inicijator prvog koordinativnog tela za borbu protiv piraterije. Zato bila si čak imenovana pre 5 godina koordinatora reforme muzičke industrije u Ministarstvu kulture. I tad su ove teme sve bile pokrenute. Možda bi se ovo sad moglo shvatiti kao jedna vrsta reforme. Da, završi šta sam htio da kažem. Ja sam predsjednik suštine u ovom slučaju. Da vam reći njebi. Pirećeš da šta sam htio da kažem. Znači, ja poštujem Ministarstvo za kulturu, što se tiče ta resor je najodgovorniji, ali za nas. Znači, znali ih, ne znali. Asocijacije poput ove, ili poput udruženja u estradnih umetnika Srbije ili ne znam koje još ima udruženje i tako dalje, evo, apel na sve. Znači, ne možemo sedeti skrštenu ruku i kazati zašto oni ništa ne rade. Prvo, pre svega, ministar za kulturu ne da nije dužan, čovjek ne zna elaborat, jednostavno ne zna kakva su, kako treba sankcionisati i piratstvo i mala i velika prava. Ne individualno, nego kao jedno udruženje, i svako udruženje treba da dođe kod tog ministra i kaže, znate šta, evo ovako, dobra knjiga, elaborata, izvolite, naučite,
A ne možemo samo pinoče. Ministarstvo kulture je ovog puta, znam, ali Ministarstvo kulture je ovog puta daleko kooperativnije nego u prethodnom sastavu kada sam ja sve ovo pokrenula. Znači, gospodin ministar Dragan Kojedinović je apsolutno sarađivao ovog puta sa nama i ima otvorena vrata za sad. Vidjet ćemo šta će dalje biti, ali ja moram to da pohvalim, zato što toga do sad nije bilo. Budući da nas Evropa pritiska, dakle, da uđemo u sve te legalne tokove i da se izborimo sa piraterijom, moram da pitam gospodina sudiju, koji upravo se bavi predmetima vezanim za autorsko pravo, da li su neke presude donete i protiv koga? Rekli ste da ima 48 predmeta. Predmeta živi, dakle, 48 predmeta u kojima su ljudi optuženi za, da kažem, pirateriju, ajde. Donete su, ja sam danas proverio dve presude i u principu su osuđeni ljudi koji su prodavali, da kažem, CD-ave na ulici. Dobili su uslovne kazne. A šta je, recimo, sa nekoliko ljudi, slučajno znam, da postoji, recimo, primer da je neka fabrika ili nešto tako, da su im zaplenili 900.000 piratskih CD-ova. Ja moram malo, Keda nešto rekao, malo gore. U istražnom postupku još uvijek. Da li postoji takav sud? Da, tako da neko misli za borupite protiv pirateriju. Keda nešto rekao, bez pomenu sud, ja bi moram malo da samo zaštitim sud. Sud sudi, dakle, da bi sud mogao da sudi, sud mora da ima predmet. Predmet mora da uđe u sud. Sud ne radi na otkrivanju činjenica i tako dalje. Dakle, sud je to koji će osuditi te ljude, ali treba ih dovesti pred sud. A ko će ih dovesti, to nije posle sudu, ali posle policiji, tužilaštvo. Zato je istražni postupak u toku. Mislim, treba i tim ljudima naći posao neki. Uopšte, ja ovaj gledam, to je elementarno nešto. Znači, umetnik ako nema od čega da živi, on nema ni autobus da plati. Tako? Znači, taj što pravi te pirate, on bi mogao da radi nešto drugo. Znaš šta, vidi, da ti kažem, malo to kukanje da umetnici nemaju od čega da... Ja kad nisam imao od čega da živim, ja sam kopao kanale. U sred, ljudi su mislili da sam tada prvi na top listama, ja sam kopao kanale. Tako da nemam tu vrstu samosažaljenja. Ja sam htio reći sljedeću stvar. Dakle, ovdje je ambijent društveni još uvijek nije takav da svak ozbiljno radi svoj posao. Da bi ovo društvo moglo da se pokrene iz tog jednog vječnog nesporazuma, prvo je potrebno da sudstvo postane zaista nezavisno. Ali nezavisno, ne mislim politički nezavisno, uvijek će da bude tiho, nego ekonomski nezavisno. U smislu da jedan sudija od svoje plate može najnormalnije da živi, a ne kad dođe i sudi sitnog lopovčića. A to je opet ta tema. Da mu gleda njegove cipele od 200 eura i da mašta o takvim cipelama. Opet se vraćamo na tu priču. Mi ovdje imamo mnogo ozbiljni problem. Dok su prostitutke tretiraju kao najuvaženije dame, dok se zločinci tretiraju kao heroji, dok se kriminalci tretiraju kao uspješni privrednici, dotle ovaj naš problem koji imamo će biti smiješan i marginalizam. Pa mi smo išli kao neka crna berza, šta, ne razumijem. Znači isto se osjeća čovjek koji nema prihode, tamo kao da prima neku platu, da dobija autorska prava, da se krije tamo po autobusu, da ga nuvate za kartu, pa šta je to crna berza? Znači ono... Ja moram da cilj ove borbe da se više ispoštuju umetnici. Znači, okej, kapitalizam, ajmo, treba para, treba sve da se plati, svuda na svakom koraku, kod zubara, u autobusu. Ali omogućiti čoveku, razumeš, a ne da se on osjeća ko neki ono, razumeš, radnik na crno negdje. To je profesija, je prostitucija, je rad na crno, šta je? Eminem se seli u Hollywood, tvoj kolega, možda se već preselio. Dobro, to je druga priča, to je... Da, jesi da je zemlja. To je kao što bi Pavarotti, kako bi on prošao da je ovdje živo. Jer bi on mogao da uzima ovike pare na one ulaznice. Mislim, znaš, budimo ja... Upravo u tome i jeste stvar, meni je trebalo 5 godina... Pogledajte, evo samo vam kažem nešto, društvo kako je, u kojem živimo. Pitajte ono što kopa po kontejnerima, pre 20 godina što je kopao, šta je on iskopao, a pitajte ovog sad, pa ćete vidjeti koliko je bolestan. Ako ja mogu samo jednu rečenicu, da kažem. Sada sam da kažem da je jako važno, mislim, mi jesmo u fazi tranzicije, ta čuvena reč o kojoj svi govore, a šta ono u stvari znači? Znači i tranzicija mentaliteta, tranzicija u oblasti kulture, tranzicija u duhovnosti
Znači, jedan opšti proces osvešćivanja na svim nivoima, u svim oblastima. I to je jako teško postići. Ja sam 5 godina lobirala ovoj tematici sve naše političare i sve naše umetnike koji mogu da nešto učine ujedinjujući se. Sigurno su svi rekli, ma koga to interesuje, imamo preče posla i važnije egzistencijalne stvari. I uvek su problemi čak i zaštite pasa preče od problema umetnika. Ja uvek kažem da smo mi manje zaštićeni od pasa lutalica. I to je tačno. Ali i niko ne voli da čuje da je umetnik koji je tako glamurozan, čovek kao i svi drugi, da ima svoje egzistencijalne probleme. Ali to društvo mora da rešava. Ali htela sam nešto drugo da kažem. Dok mi ne prihvatimo tekovinu demokratije, koja upravo govori o tome da čovek sam mora da se angažuje na rešavanje svojih problema. Znači da se ključ stavlja u njegove ruke, njegovog života. On je taj tvorac svoje sudbine u demokratskom društvu. Mi smo navikli da u vremenu starog onog režima čekamo da država za nas sve reši, da uzmemo kredit, keca na jugu i dobijemo stan. Toga nema. Znači u ovom novom previranju, to je novoj tranziciji, mi moramo da pronađemo puteve na kojima ćemo mi sebe postaviti na ono mesto koje nam pripada. A to moramo da učinimo tako što ćemo vršiti pritisak na one koji su na vlasti, znači oni koje smo delegirali da našim sudbinama vladaju. I mi moramo da se zajedno angažujemo da to učinimo. Meni je drago da je taj angažman već počeo, da je lobiranje uspelo i da jesmo na dobrom putu. Ja mislim da će se običan gledalac upitati, pa dobro, to sad izborit ćete se protiv piraterije, onda ćemo mi morati za 2300 dinara da kupujemo disk koji smo ranije mogli da nabavimo, ne znam, za 60 ili 120. A u stvari to sva država mora da sredi, da svi budu zadovoljni. Ima mnogo lekarstva. Ja kad platim kartu za prevoz, imam opciju da sedne, jel tako? Plaćam, hoću da sedne. Međutim, dok ja odemo do aparata, već su seli oni što imaju markicu ili šta je znam. Jel' tako? Pa čekaj. Znači, okej, živimo u tom kapitalizmu, ovo je nažalost nakaradni neki kapitalizam, gde prvo ti sve uzme, onda ti nešto daju. Pa neće, tržište će dodati koliko će biti skupo. Sredit će se i muzička scena. Rambo, vi upravo završavate svoj novi album. Završio sam ga, da. Završio sam ga. Pa da, ljubaznošću mog kolege Kikija Lesendrića, koji je zaista veliki umetnik, jedan od uspješnijih kompozitora, ne znam, recimo za njega se ni ne zna da on vrlo uspješno komponuje za strano tržište i da zaista je uvažen veoma na tom tržištu. Njegovom ljubaznošću on mi se lično stavio na raspolaganje sa svojim studijom da tonski finalizujemo te moje snimke. Moram reći, potpuno besplatno je to uradio, jer kao uvažava taj moj rad. Da li je onaj spot teškog imena Tu kavu se završio? Aha, Dik Tu kava, da. Dik Tu kava, da li je to sa novog materijala? Jeste, jeste. Mislim da tu muška čak imamo taj. Pa, nadam se, da. Aha, mada nisam sigura, osim ako nam vi niste doneli. Dakle, pa džabe da donosi čovjek, bilo ko, razumeš, kad televizija svaka ima svoje... Da ilustrujem, znaš, izdavač televizija, jedno isto. Da ostiš vučen, a vučen spotove non stop u televiziji. To je deo reforme muzičke industrije, upravo to je deo reforme. Televizija kupe pravo. Ne to, nego da se spreči monopolska pozicija, da se otvori, da se ostvari slobodno... Da bude nam napravnost. Kroz zakone, koji će, samo da kažem, znači kroz antimonopolske zakone, kroz antikorupcijske zakone, znači... Pa htio sam reći da... Recimo, izvini, Rambo, da, kažem, recimo... Što ti ne ubaciš malo harmonike kod te braće ovih snakcijima, ne sa deskim ovaj? Ali stavno mislite da nornjaci najviše imaju pan. Ja mislim da to nije. Ja mislim da više da uzimam po konceptu nego ti. Ja verujem. Ali ti češće radiš. Ne znam da... Ja mislim da modni kreatori najviše imaju, jer jedinu modu ulažu novo komponovanu. Pa kak, ja nemaju ni oni pitanje. Nego Rambo nikako da završi šta je hteo. Ili radište s harmonikom. Dakle, Slađana je pomenula prije tranziciju mentaliteta. Da, to je najvažnije. Lako ćemo dovelo do krvavog rata kod nas, kako je dovelo do kolapsa svega, zbog toga lako ćemo. Majstore, ljudi smo, dogovorit ćemo se. Ne.
Nećemo se dogovoriti. Prvo ćemo vrlo precizno. Dogovorit ćemo se oko zakona, pa ćemo da stavimo naše interese na sto. Pošto ovo ipak emisija Next u trendu Rampa, da li ste vi mislili da modni kreator zarađuje najviše para kada ste ušli u projekat globalnog otopljavanja? Ne, ne, nikako. Sa Anom Zarubicom, koju ćemo da vidimo sada kao insert Modna revija. Nisam, prosto, eto, ja sam takav čovjek da volim da budem u centru pažnje. Imaš potrebu? Imam potrebu. I moj psihijatar je rekao, znaš šta, ti želiš da budeš u centru pažnje. Rampo, kad ja ovo mogu da ponesem, molim te, pa ovo je fantastično. Ma napravit ću to, treba samo pošli skesa za smeće, da ostalo da im da te obučemo gole. Morbiću ide. A za nastup je ovo personalno za jednokratnu upotrebu. Tako, samo imam utisak da možda, pošto je PVC-a, možda se čovjek više znoji u tome. Pa to je dobro, znaš, kad se potpari čovjek, vam očeva kožu. Znam, slušajte, kad smo već kod pomirenja folka, sećam se takozvanih brenenih gaća, koje su bile vrlo popularan proizvod, a one su upravo bile od PVC-a i svi su ih koristili za džogin. To je dobro, ja imam isto te gaće. To je super. Za otapanje vatnih kapa. Dobro, to su stari proizvodi koji smo dobili sa zapada. Šta je bila inspiracija kolekcije? Pa inspiracija su klimatske promjene. Mi smo svedoci klimatskih promjena i jasno je da će čovječanstvo u budućnosti veoma osiromašiti, pošto je sad čitava tupavi standard homo sapiensa i njegova tupava industrija je oslonjena u stvari na prirodne resurse, kojih će biti sve manje jednog dana kad ostanemo bez prirodnih resursa, bit ćemo prinuđeni da živimo veoma skromno i da samo recikliramo. Vrlo brzo, preporučujem tvoj web sajt, vaš web sajt, izvinjam se, na kome postoji ovako jedna vrlo interesantna preporuka, novogodišnja čestitka koju ste uputili, a to baš nas ovaj upućuje. www.rambo.com, ja se veoma radujem. I slađena ima www.slađena.com. Što je taj mladi medij zapravo polako počinje da pobjeđuje ovaj zastareli mastodont televizijski. I ja pozvala bih se stvarno ako sad. Pozdrav svima u studiju. Odiži za ti majstere kokteli. Da bi napravio još jedan, ja bi se kandidovao za presednik. Moj koktel je od Sokova Next sa nešto malo bez alkohola, je li tako, Nikola? Da ne pomisle gledalci da ja ne znam šta pričam. Šta mi pijemo? Ananas? Valentina, da li modni kreator imaju? Mi pijemo sve ananas. Next od ananasa. Da li modni kreatori imaju najviše para, što kaže Slađana, od svih ovde u studiju? U zemlji Srbina. Pravi kreatorina, apsolutno, jer pravi ljudi uglavnom nemaju para. Mislim, to je negde činjenica. I to su ove pomerene vrednosti o kojima sve vreme pričamo. Mislim, nažalost, tako je. Ja kada pravim svoju kolekciju... Krpiš kraj s krajem. Upravo tako. Mislim, to je, znači, prosto ono, desi se inspiracija, pa onda ide dalje. Ono što je na kraju izvedba bude polovina onoga što je u početku danešnje. Možemo da malo prokomentarišemo ovaj trend. Ovo je neka druga priča. Ovo je, znači, moj autorski model u okviru modne kuće i rađen za modne kuće Afrodite Mod Collection. Nosi li se žrse još? Pa evo, ponovo se vraća, znači, sa 60-im godinama, mada je ovo nešto bolja varijanta. Znači, nije liče na to što se nosilo. U stvari, evo, ovo je neki comeback, da kažem, tih godina. 60-ih, sa haljinama forme, to je stvarno da kažem, evo ovako, naša prolećna kolekcija, proleće leto kolekcija. Mogla bi da napraviš jedan mantil kišni od mušeme, one od stojnjaka naše, ovako su oni džezvan. Dobro, to ćemo tamo s jesen, ja za sada, zadržimo se na materijalima koji dišu i koji prijeju telo. Evo ovako, znači, to je to, znači, kolekcija je inspirisana 60-im haljinama i uopšte stilom. Ti si se baš kakli uvijek od danas. Pa dobro, princip, ono što ja radim, to i jesam ja negdje, mislim, prosto ono, negdje pratim svetske trendove, pratim naše tržište, ali u principu ne radim ono što ne bih ni ja sama ponela. Mislim da ovaj povratak romantike tebi potpuno odgovara kad se setim onih tvojih ranijih autorskih kolekcija sa ogledalcima, licidarskim srcima i tako dalje. Mislim da si se sad potpuno našla, da si u trendu. Ako si onda bila dosad na svojoj temi, nekoj svojoj priči, onda si sad svakako u trendu. Mada se meni to baš i ne sviđa. Znači, ono što jesam ja, ovog puta mainstreama, ne volim baš da budem to. Izvinjavam se, može da biti tako. Ima li kod vas kao kod nas, ono, grčka pesma, pa na srpski jezik ili... Pa moram da treba izve postoji, znači... Ne da postoji, da ovo ubijate. Kako da ne postoji? Nemo sad čuje, možem se išto. Ime nas stavljaju. Možemo i kažemo našće o tome što kažu zakone. To je isto kao... Možemo da kažemo. Nisam mislila sam na vas. Ajde, slaći je. Evo, Kebo,
što kažu zakone, mislim, ja sam ovde najpragmatičniji čovek, nažalost. Arsenalizma inače znači umetnost i zakon. I pravilo, i zakon, da, i zakon ili pravilo. Naša zemlja još nije potpisnica takozvanog TRIPS sporazuma, zato što još nismo članice WTO ili World Trade Organization ili Svetske trgovinske organizacije. A, na primjer, ja kad bi sad izmislio gumene čirme sa štiklom, na primjer, za okopavanje bašte, ali sa štiklom... Možda bi da ima da je to patentiraš svoje delo, kao što piraš delo sa kojim... Jedino ako Vivian Westwood pre toga nije to uradila ili... Nije, nije. Gotije, ako nije video tebe, pošto Gotije to sve ukrade. Ma kakvi Gotije, sad... Zanimljivo je da, mislim, dok Louis Vuitton... Mogla si ti da zvekneš jedan ovaj majke mi, dobro? Dok Louis Vuitton, Prada i drugi veliki kreatori Dior ne budu rešili one koji ih kopiraju i prodaju to recimo kod nas za 2300 dinara, baš sam pre neki dan ušao u jednu prodavnicu i pitala, rekao, pa je li nekad neko došao što prodajete ove lažne Prade i to kaže, ne, nije nikad. Dobro, na kraju krajeva, mislim, nažalost, mi smo mnogo toga morali da improvizujemo zbog niskog životnog standarda, pa eto, doći će i to na red. Do tad mislim da ni naši kreatori neće baš moći mnogo da se... Da. Ja mogu samo da ti kažem jednu stvar, što mislim ovako, slušam vas vrlo pažljivo i vrlo mi interesantno. Mislim da postoji jedan problem, mi pričamo sad ovde tako oko novca, isplata honorara, većih honora manji. Problem je sledeći, da je uopšte u svetu, pa i kod nas, je trend, postoji jedan ideal, a to je novac. To je jedino merilo, znači kako se meri uspeh, lepota, sve, koji je potpuno pogrešan. Zbog čega? Takav trend u svetu, znači da vam jedino su pare, su vam jedino merilo u životu i zvezda vodilja, je dovelo, ja ne znam, napravit će se zakon o autorskim pravima, a nećete imati od kome da ga naplatite, jer već ove mlađe grupe, koje sad, ovo što ja čujem sada, svi isto izgledaju, isto pevaju, isto zvuče. Ko je tu autor? Tu nema autora. Zahvali se televizijskim magnatima. Ja moram da kažem da ovde prisutim, ja kad čujem jednu, na primjer, pesmu Ramba ili dve note Slađanine, ja znam da je to Slađana Milošević, ja znam da je to Dragana Šarić. Ja znam da je to Ludo Popaj, moramo da mu damo reći. Ja prepoznam, a toga recimo... Ima sve manje i manje, ima kreativnosti uopšte. Zbog čega? Mora da se menja nešto drugo. A to je moral. Ljudi moraju da se vrate malo na moralne neke vrednosti prave. Nije u redu da kradete, razumijete? To, da li se honorarni isplaćuju, to je posljedica. Ali uzrok je da ste vi bezobrazni. Kao što trenutno, klasična muzika je mizerno plaćena ovdje kod nas. I univerzitet, Narodno pozorište, to su plate stvarno mizerne, a pričaju o izgradnji nove opere. Znate vi koliko je to para? Dovode Carrerasa za basnoslovne honorare, za to ima para, a nemaju pare da kupe nove instrumente orkestru Narodnog pozorišta, nemaju pare za kostime, za to para nema. Vi u Narodnom pozorištu nemate WC, mene je bila sramota kad sam doveo ljude iz Milanske skale. Što nisu imali, što u svim WC-ima su polomljene, pokradene sijalice. WC šolje polomljene. Toalet papir je, toalet papir, to u Beogradu. Ne, ovo su štekiri su polomljene. Kad dođe primitivac na vlast, pošto on se ne razumije u program, onda je njemu najlakše da skrka neke milione u neku zgradu, zato što može da se ugradi, razumiješ, u toj kombinaciji. E, to treba da se mi, znači moral, treba da menjate nečiju svest. Ali to, evo, jedan mali korak i mala kap u tome. Vudu Popaj radi nešto što je duhovito, ironično, ali ne i komercijalno. Ali ironično prema negativnim stvarima, a danas vidim da ljudi neki su ironični prema pozitivnim. Stvarima što nije dobro. Da, interesantno ti si ovaj... Nekako ja i Rambo smo potpuno autentični likovi tu i on može da igra na pola, igralište ja na pola, ostali mogu samo okolo da trče. Znači, jer nam je cilj isti. A cilj je? Pa težimo ka pozitivno. Samo on ima svoj, ja imam svoj neki, znači, program. Ja sam sad rješio problem, našao sam pjevačicu. Pa, mora da izgovorim. Ako je Crnkinja, onda... Rambita. To jedva čekam da čujem. Ja sam našla što je vasno da kad vidim bit će veoma zanimljivo. Ali hoću da kažem što se tiče tih prava još nešto. Znači svako od nas ne bi volio, i ne bi volio niko da se vuče vucara, razumeš, mesecima da ide da tezgari negdje, razumeš, nego da možemo normalno od te prodaje da dobijemo nešto svoje i tako dalje, da onda ekskluzivno nastupimo. Šta to znači? Pogledajte kako to u svetu radi. To je potpuno pravo.
ne rade ljudi svaki dan koncerti. Neisplata autorskih prava dovodi za posljedicu to da ti srozavaš sobstveni kvalitet time što moraš da ideš da sviraš tu i tamo protiv svoje volje jer treba da platiš račune. Meni bi život mi sam bio da sjedim kući i da pišem male kamerne komade koji bi se izvodili i da od toga mogu mjesečno da plaćam račune. A meni bi životni san bio da ne moram da budem predsjednik asocijacije, nego samo muzičar. A ja sad imam jedan predlog. I da ne budem režisar više, samo muzičar. Ja sad imam jedan predlog. To je razlog. Izvinjavam se. To je razlog zašto ljudi postaju diktatori. Zato što vide da su svi oko njih glupi. Imam jedan predlog, pošto umetnicima dok im se ne isplate autorska prava trebaju čvrsti živci i jako dobri, kompleks vitamina B od Biofara je izvanredan lek Slađana. Izvoli, pripremili smo za sve. I ujedno predlažem da saznamo iz ove francuske farmaceutske kuće šta je to još sve važno, a nalazi se u ovom najkompleksnijem kompleksu B vitamina koji se može nađi kod nas. A ovo je protiv bolesti beri, beri, znam. I da kažem još nešto, Kebu je nešto bolela glava i on ima dobar lek. A da, to sam slučajno otkrio. Kažem vam, prirodnih vitamina još uvijek stvarno lepo koristim. Recimo, uzeo sam kombinaciju magnezijum i kalcijum. I magnezijum, i odmah jednom, kažem, prošla mi glava, nisam popio kafetin ili cimno nešto. E, takav smo baš preparati. Magnezijum u stvari smiruje organizam i vjerojatno ukloni, ne vjerojatno, sigurno ukloni bol. Opušta mišiće. Baš smo takav jedan preparat. Bolje je to nego kafetin. A znaš da ima tih magnetnih bura, znaš, kad prođe recimo neki meteorit gvozdeni pored zemlje, onda izazove magnetnu buru, a i ti kad rokneš magnezijum, onda vjerovatno nešto ima. A samo jedno pitanje kratko. A sada Biofar. Kreacije Valentine Obradović. Pitam se kakav je stajan predložio Rambo Amadeus. Dobro, Keba glasa za levu. Ipak ja sam se za danas opredelila, kao i obično, za PS Fashion i Slađanu Pantović. A sada da se vratimo našoj temi, odnosno da je privedemo kraju, a to je antipiratska kampanja. Međutim, pošto... Tegače su peri deli, dobro su. Jel da, odlično. Ovaj rastegljivi saten. E sad, da budemo aktuelni za kraj. Dakle, da počnemo od neobičajnog gosta za našu emisiju, a to je Dragan Kojić Keba, neobičajnog zbog toga što je ovo prvi narodnjak u emisiji. Ja se radim što sam me izdržao do kraja, mogu da ću na polovini već da je šans. Dakle, sad već slobodno možemo da otkrijemo glasine koje kruže po tabloidima, a to je da je Mlađan Dinkić autor pesme koju ćete pevati na Budvanskom festivalu. Da, jesu se odnosno da je bila već konferencija za štampu i da su objavljeni imena učesnika. U 23. ja mislim u Budvi, pevaću po prvi put 7 narodnih festivala, da sam mnogo bio, u Zabavne vode, znači na Zabavnom festivalu Budva, sa velikim zadovoljstvom. Ovo je rekonstrukcija muzičke industrije. Da, Slađana je čula pesmu. Jer je pesma odlična. Da vam kažem, pesma se zove... Izvor je fantastičan. Pesma se zove Sanjam, aranžman je uradio Ognjan Radivojević. Verujte mi na reč, ja nikada nisam nešto ništa snimio na nagovor i tako dalje, ali sam ubeđen da svi koji budete gledali, odnosno slušali tu pesmu, da ćete biti prezadovoljni. Čućete me u nekakvom, ne u nekakvom, nego u novom ruku sa pravom interpretacijom, pravi aranžman i prava pesma. Nevezano što je to Mlađan Dinkić. Nemojte toliko puta da spominjete to ime, ovo je ipak Beka televizija. Dobro, nema veze, počela je u redu, počela je predizborna kampanja. Evo, ja imamo ideju da snimamo jedan duet, nije važno koje, ali snimit ćemo ga sigurno, ali će biti ono, ceo živo čekam, priliku da sviram. Mogu ja da sviram gitaru, molim. Znači, da li će Nataša, vaša čerka, da peva sa vama, makar prateće vokale u toj pesmi? Nataša će biti ovog puta u backstage-u i bodriće tatu. Gde je sledeća svirka? Vidim da ste koncert u Puli pomerili zato što želite da se baškarite na egzitu sve vreme. Istina, ja na egzitu ću da imam svoj čador dižen, i koji će biti zatrt tepisima, ja ću da sjedim zavaljen u jastočiće i primat ću na audijenciju ljude. 5 minuta će da košta 200 dinara, platiš 200 dinara i razgovaraš sa mnom 5 minuta i nadam se da ću dobro da se oprojim. Ministarstvo financija mi je za tu priliku napravilo jednu specijalnu fiskalnu kasu koja će da bude jednoj pjevačici, dizajnirana je tako da u Bruce Halter ovako staje onaj oblika negativni fee od Bruce Haltera, tako da kad god bude neko dao 200 dinara, ona će
Dobro, jedva čekam da vidim. Inače, neko će biti zvanično piće, baš kao i našoj emisiji, i na Exitu. Kako ide promocija Sigter Fellera, tvojeg novog albuma? Fenomenalno, jel? Voziš se biciklom, ne zato što loše ide promocija, nego iz ljubavi prema sportu, jel? Pa da, da. Onda si opet došao biciklu. Biciklu, stoni tenis, vajanje. A kaži mi šta se... Malanje. Tako. Malanje. To po sobstvenoj kući, jel? Da. To je. A kaži mi, dobro, znači, jel ima neki koncert skoro? Pa, pazi, ovdje po gradu malo sam tu nešto počuo, da. A svirke po klubovima? Ono ranije, znaš, ono, kontaš normalno sve kako bi trebalo da se radi, ono, ekskluzivno, samo kad, znaš, međutim, ono, sad mora se pegla, ono. A kaži mi, sad ovaj je strip. Po gradu. Dobro, ko je razumeo, neće vam titlovati. Šta je umetnik hteo da kaže, to ćemo čuti na tvom albumu. A kaži mi, šta je imeno ovo sa stripom? Da, tu sam scenarista, ono. Inače, ja nemam pojma da crtam, znači, totalno sam duduk. Scenarista za koji strip? Pa za strip Skupljači perje rano lete. O, da li su to plaćena autorska prava ili zbog toga što je kombinacija dva naziva ne podleže? Skupljači perje rano lete. To su stvari operušan i oruš. Sudija, pitat ćemo vas, uputit ćemo se u drugi opštinski sud da nam to razjasnite. Ja sam sudija vremena. A ti si sudija u sportu? Ne, vreme je sudija, ne možete da budeš. Vreme je sudija, vreme. Samo vreme može da bude sudija. Nikola, kada sljedeći put možemo da vas čujemo u Narodno pozorište? Sada sam doputovao, evo, baš ovako smo se uklopili na svu sreću sa terminima iz Bona, gde sam imao predstave Vigina i Njegina, iz San Galena, gde sam imao Otelo. Idem sljedeće nedelje u Austriju, pevam Faust, idem pevam Cavalleria Rusticana i Pajace na Siciliji u julu i tako. Ovdje ću imati, ja mislim da sljedeći nastup, da ću pevati na gala koncertu 2. ja mislim jula u operi Beogradskoj, to je onaj kraj sezone. Želimo vam dobar glas. Mogu da pohvalim Nikolu? Da. Evo, šta, recimo, spoj svaka čast, nismo se poznali, već znamo se od par dana. Ure, dobro, šta je jednu tvoju pesmu volim? Kažu, koju on, kaže, i zapeva, i ko nas i... Ja kažem, svaka ti čast. Ne, zato što je moja pesma, nego što... Nego što lako pevaš. Nisi očekivao, jer nisi očekivao. Nije pijana peva na rođenu. Ne, vidiš. Slažina, ideš u Zagreb, imaš svoj jednočasovni show, program, jednokratan. Jednokratan, da. O čemu će biti? Pa po mojoj karijeri. Jer sam još neku stvar inicirala, to je jedno formiranje koordinativnog tela za sada neformalnog muzičkih, filmskih, softverskih i izdavačkih organizacija. Možda je u stvari taj društveni angažman, pošto ti sebe voliš da nazivaš društvenim aktivistom, i bio nekako primereniji vremenu nego tvoja svirka koja je daleko od komercijalnog, pa se tako ne bi ugodila opštem ukusu. Evo ovo za kraj sam ove emisije u kojoj smo imali prilike, i hvala na toj prilici, da premijerno emitujemo prvi deo i deo nemontiranog materijala spota, 8. i 10. zapovest. Svi neka pogledaju lepo tamo u nekom od crkvenih kalendara ili u Svetom pismu. Šta znači 8. i 10. zapovest? Koje su to? Koje su? A pošto je u vezi sa piraterijom, možda mogu i da pretpostave. Kaži mi još ko je učestvovao da ispoštujemo, mada smo već i vidjeli snimu. Da, odezvali su se još pozivu Baby Doll, Dragana Šarić. Bendi. Bendi, tako je. Žika iz Bajage, instruktora, da. Zatim moj brat Goran Milošević, Đole David. Imali smo i jedan cameo appearance mlade glumice Kaline Kovačević. Zatim, osim Valentine, da, izvinjam se, da, heavy metalci koji sa mnom pevaju duetu, to su moji novi pevači, Robert Berić i Kosta Bogdanović. Dakle, opet ništa komercijalno. Ne, ali ne, ovo je po ovom spot i kranje komercijalno. Da, u svetu, ja, komercijalno. Sad je ne izvinjam, treba reći da je spot, da će biti, da je stvarno nisko budžetni i da je siromašan. Ali kad budu prava, mala i velika, onda će biti skupiti. Onda će biti pravi bende, to će biti druga stvar. I da se vrate talijeni, to je asocijacija. Da, zato što svi znaju koliko je moda značajan element u mom radu i veoma poštujem rad Valentina Obradović i poštujem rad drugih naših autora s kojima rado sarađujem, osim toga što sama sebi dizajniram kostime, ali u ovom spotu su takođe pomoć pored Valentina pružile i Svetlana i Jelena Proković i Butika Identity sa Danielom.
Tako da, htela sam na taj način da promovišem i tu oblast, jer zaista autorska prava zaista postoje u brojnim oblastima i u nauci, i u umetnosti, i u književnosti, čak i u juvelirstvu, u softverskoj grani i tako dalje. Mala je ova emisija, a i ne takvog profila da bismo se do kraja time bavili, ali dobro, lepo je da smo počeli tu temu. Hvala svima, hvala Valentini Obradović što je bila sa nama i što nam je ovako romantično ulepšala studio svojim kreacijama za MC. Znam da je u toku priprema za kolekciju jesen-zima, verovatno ćemo vas vidjeti ili na Fashion Weeku ili na nekoj autorskoj... Ili u nekoj od ovih debata gde će biti više kreatora, gde neće biti sama. Ovo je možda prava emisija za tako nešto. Pa da, zašto? Hvala Sudi i ne znam da li je Dragan Kojić Kebab, koji je poznat po tome u estradnom svetu, da zna po mirisu da prepozna svaku kremu, znao da čak i u toj kozmetičkoj industriji ima jako mnogo piraterije. I rekli su mi iz kozmetičke kuće Klap, recimo da su kopirali njihovu toplu čokoladu za masažu toplom čokoladom, tako da vodite računa čime vas masiraju. Hvala još jednom, hvala na pažnji i vidimo se sljedeće subote od 16.15. u emisiji Next u trendu.